Bojane, čestitam, teško je bilo. Hvala, bilo je mnogo teško. Mnogo teže nego što smo mislili, ali opet izneli smo ovu utisak kako treba, jest da je bilo i loših stvari, ali dobro, tu je vreme da popravimo sve to. Dobra ekipa Bora, veoma dobra. Ja skoro nisam vidio ovakvog golmana. On je 7-8 100%-nih prilika odbrani. Na početku je primio dva gola, kao što vidi, dva gola iz dva udarca, poslije se razbranio, možda smo i mi tu krivi, pogađali smo ga mnogo puta, kad se golman razbrani, vidite kako izgleda, poslije prečke došle, nismo imali ni kraju sreće, ali na kraju, najhrabri imaju na kraju sreće, došli smo do važne pobjede. Lepo zvuči 5-3 s obzirom na brojne šanse, na stative, prečke i odlične odbrane. Pa, lepo zvuči, ali... Ali je bilo teško. Veoma teško, veoma teško. U nekim trenucima smo čak i pribavili se da ne dođemo da primimo još neki go. Odu oni u vodstvo, to će biti veoma teško. Poslije mi krenemo sa nekim igračem više. Da li će to da dođe da damo golove, da li će biti, da neće, ali opet na kraju sve se dobro završilo. Čestitam za 3 gola. Hvala.